Da li ćete imati presedanje više ili manje, nigde nije moguće baš omogućiti direktnu direktan prevoz. A imamo i to što ljudi nemaju naviku da koriste BG voz, što je opet neka druga nemaju, tema. Kažem, nemaju, ali tom ćemo da kažem, da. Prvo, BG voz nije... Je, dobro, znači, kažu da je mnogo skup metro, 4,6 milijardi za prve dve linije. Da, kažem, to je pravi metro. Beograd se opredelio za pravi metro, naša procena će koštiti 4,6 milijardi, tačnu cenu ćemo znati kada se potpišu ugovori, pošto će oni sukcesivno potpisivati. Svaki metro na svetu košta i veliki gradovi to moraju da urade. Ono čime sam ja srećan, to je da smo uspeli da obezbedimo u Beogradu da naš metro finansira Vlada Republike Srbije, odnosno predsednik Vučić. Moja kobila suzi, često šeđe po pruzi, uvijek strpljivo čeka, da se sastanem s njom. Moja kobila suzi, tješi me kad sam u tuzi, ona žalosno gleda, kuda ide taj svijet. Vi ste se provozali novim vozom, pa podelite svoje utiske sa nama. Kakav je to voz? Znate kako moraju ljudi, kada pustimo komercijalnu upotrebu tu prugu, da kupe kartu i da odu do Novog Sada, da pogledaju neku pozorišnu predstavu Srpskog narodnom pozorištu i da sami formiraju utisak. Znate, teško je opisati kako smo mi prešli taj put od potpuno zapuštene železničke infrastrukture, od železnice kao simbol za propadanje, za nemar, neodržavanje i sada prvog brzog voza koji će ići 200 km na sat. To je najbolji voz koji postoji u Evropi. To koliko ste putovali Mercedes do Novog Sada? Kako izgleda? Ne, znate kako, ovo je sa probna vožnja koja je išla od stanice u Novom Beogradu do Prokopa. Kako sve to izgleda iznutra? Pa znate kako, pokušam da ljudima dočaram. To je kao Mercedes na pruge. Pokušam da ljudima dočaram. To je kao Mercedes na pruge. To je nešto potpuno novo.